Kad je gladno, ona kuva. Nestašno je ona čuva. Da ne padne srce lupa, prljavo je ona kupa. Ako ne zna, pokazuje, ne veruje, dokazuje. Nema dosta, ona deli, njemu samo sreću želi. Nešto fali, ona stvori. Kada greši, mora kori. Bolesno je, Boga moli, što njega boli i nju boli. Uvaženi sugrađani i pratioci delovanja i rada folklornog ansambla Đido, dobro vam veče. U situaciji u kojoj se nalazimo, a i čitav svet, primorani smo da na ovakav način održimo svoje programe, kao i kontakte, navike i druženja sa vama, našom publikom koja nas prati sve ove godine. Koncert posvećen našim majkama, bakama i svim damama redovno smo održavali proteklih nekoliko godina u znaku 8. marta, Međunarodnog dana žena. Večeras vam poklanjamo pomalo neobičan nastup i program naših mladih članova koji su svim srcem večeras nastupaju. Nadamo se da će pandemija uskoro proći i da ćemo se opet ponovo zajedno družiti i uživati u nastupima i programima folklornog ansambla Đido. Pogledajmo program Dragim damama, našim mamama. Get
moja mama vesela će biti, a ja ću joj jedan lep cvijet pokloniti. Onda ću je poljubiti, praznik čestitati, a zatim ću joj reći, budi sretna mnogo, moja draga mati. Sa maminog lica već se čita sreća, kuća je danas puna svežeg cvijeća. 8. mart je danas, neka svi znaju kako deca majici praznik čestitaju. put, asfalt služi na put, drug da se druži, sunce da kruži, sve nečemu služi. Čamac da se rekom plovi, mamac da se riba lovi, pesma da se lepo peva, munja da kroz oblak seva, molba da se nešto moli, a majka je da se voli. Kad ti je teško, mati zajedno s tobom pati. Ona je spremna sve što ima za tebe dati. Sve puteve ona želi da ti skrati, u tuzi osmeh na lice ti vrati. Sve vrline koje imaš dala ti je mati, kad odrasteš da ih možeš ti drugima dati.
lepih, najlepših reči, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lepa, toliko nežna, kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i brižne nadamnom uvek strepe. Zovne mi samo, meni hrle, mamine ruke meke i lepe. Mamine ruke kosu ispliću, njena me ljubav na put sprema. Kada porastim, kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči uvek prate, te dobre oči nadamnom bdiju. Kad odu i jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, smijeh si detinjstva meko zasredi. Kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala, majko, tebi. Zato od toliko lepih reči da si ispriča 101 bajka, jedna je od mene za njih lepša i jedna je od njih samo reč majka. Danas je tvoj praznik, dan tvog života. Nek u njemu, sine, sva tvoja lepota. Budi srećna, mati, sunce nek te zlati. Nek ti oko sija, moja najmilija. Ja ću ruke sviti oko tvoga vrata. Biće to moj poklon, moj đerdan od zlata. Osmehni se, mati, i suncu i cvetu, i meni i tati i celome svetu.
moj cvete, princezo iz bajke. Od kada si obojila moje nebo, postala sam bogatija za još jednu životnu ulogu, ulogu majke. Uz tebe je istrajnost postala realnost, snovi su postali java, a svaki novi dan divan i nezaboravan, jer započinje pogledom na tvoja dva oka plava. Tim tvojim očima inspirišeš, na dobra dela motivišeš, činiš da budem odvažna i smela, ispunjena, vedra, vesela. A šta znači majka biti? Ne želim ni od tebe, niti od bilo koga drugog kriti. Prvo sam mislila da znam šta znače reakcije moje majke kada se smejem, kada plačem. Ali kad i sama postadoh mati, moje srce tek onda shvati šta je značio taj pogled, taj dodir, ta reč. Shvatih poentu cele priče, da je majki milion, ali majka je samo jedna, iako jedna na drugu tako mnogo liče. Shvatila sam tek kad je sama doživeh, da majka brine bez prestanka, da danonoćno bdi nad nama, da je svetlo kad je svuda tama, ona je iskra kad topline nema, ona je budna kad ceo svet spava, samo neka su deca zdrava. Saznala sam da suza u oku, ona suza što sija kao sunce na istoku, znači radost i neizmernu sreću, ponos i diku najveću. A kada se dogodi neka nezgoda, kada koleno strada ili je dete akter nekog pada, mama, umjesto da prigrli i teši, prvo se na burnu reakciju reši. Sada znam da je to od majke jače, da joj srce u grudima od straha skače, da kritikuje dete što se ne čuva, a u sebi zahvaljuje Bogu što maleni stvor nije slomio nogu, što je samo ogrebotine na meniju, na radost prisutnih sviju. Znaj i to da će majka radije gladna biti, samo neka su dečiji stomačići siti. A zadnje parče kolača, ma koliko je mamilo čula, majka bi za dete da sačuva. Sada znam otkud majci snage da provodi dane, a da uopšte ne stane. Za svoju ćerku bi uradila sve, pa i kad snage manjka, majka će da je smogne iz dubine duše, jer kad je ćerka takva kao što si ti, nije u redu da je se snovi ruše. Saznala sam sada i šta znači onaj mamin tužni pogled, iako je osmeh na licu vlada. Majka je zbog nekih problema nesrećna tada, ali ne želi da tim brigama dečje odrastanje kvari, iako je možda srce zbog nečega u tom momentu krvari. Shvatila sam da su je moje ruke oko vrata vrednije nego bilo kakva ogrlica od zlata. A sve onda kada su mi tvoje ruke male, prvi zagrljaj dale. Od tada bih da se sa tobom grlim bez prestanka, jer ti si razlog mog bispovanja, moja sila podstreka. U ime svega gore navedenog, tvoje baki hvala, oduvek je u pravo vrijeme, na pravom mestu da se nađe znala. Zahvaljujući njoj je uspevam da tebi i tvom malom bati budem najbolja na svijetu mati. I moje srce je uspelo da shvati da je biti majka čarolija, sa majkom pored sebe svaki virus koji ispopadne dete dolija. Sreća se udvostručuje, diploma za bezgranično davanje se uručuje. Majka je kao dobra vila, svojim čistom dušom kao čarovnim štapićem ispunjava želje. Postiče na radost i veselje. Uz majku osmesi pršten na sve strane. Preline se šire, nestaju mane. Majka je kao vazduh, tako neophodna, tako važna. Biti žena ovog imena, žena koja ne postoji zamena. Velika je privilegija i čast. Biti majka prosto je slast.
Sada ćete imati priliku da pogledate probu naših najmlađih članova početnika kojima je ovo tek 8. proba. Dobro, bravo. Ajde ovako, Seno, slama, zob, zob, zob. Jel može? Može. Dakle, jedan desno, jedan levo, jedan desno, jedan levo, udarci. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobro, ajmo ponovo različiti. Još jednom. Čim krenemo na 3 i 1, 2, 3. Pauza, leva mora ići gore, tako? Ajmo, rezervčo. 3 i 1, 2, 3.